Ustanimo i dok brat Loni dolazi da nam propoveda reč Božiju, hajde da usmerimo oči ka Isusu i da se dobro zagledamo u njegovo divno lice. Neka ovo bude više nego samo crkva. Znate, upravo na američki način. Neka ovdje dođe Bog. On je ovdje, ali neka On dođe u vaša srca i neka to bude realnost u vašem životu. Neka ovo bude sveti skup, jedno nadprirodno okupljanje, gdje Bog govori našim srcima, a naši životi se menjaju. Amen. Koliko vas je uživalo u sredu uveče u svedočanstvu brata Majka? Toliko sam čuo od raznih ljudi ovdje da im je to mnogo značilo. Bog će nas danas sresti na veoma realističan način. Samo neka vas to promeni. Ja se zato molim svaki put. Ja se svaki put molim kad propovednik propoveda, ja kažem, Gospode, promeni me. Učini da budem sve više i više tebi sličan. Pretopi me. Deluj u mom životu. Amen. Dobro jutro sveti, slava Gospodu, lepo je biti ovdje. Nastavljamo naše propovedi na temu demonologije. Lepo što te vidim, Ben, nismo te dugo vidjeli. Dakle, nastavljamo našu seriju o demonologiji, idemo u Mateja 18, tamo smo čitali prošli put i mi ćemo nastaviti upravo odatle. Ne znam koliko ćemo imati službi, jer demonologija je veoma duboka tema i postoje mnoge stvari, tako da ćemo danas vidjeti hoćemo li imati i treći deo. To zavisi od toga dokle ćemo mi danas stići. Oprostite mi, to je Matej 12. Do Mateja 18 ćemo stići malo kasnije, no sada čitamo iz Mateja 12. Matej 12:43. Kada iz čoveka izađe nečisti duh, luta bezvodnim mestima, tražeći počinak, ali ga ne nalazi. Tada kaže, vratit ću se u kuću iz koje sam izašao. I vrati se i nađe kuću praznu, pometenu i ukrašenu. Onda ode i dovede 7 gorih duhova, gorih od sebe, pa uđe i nastani se onde. Tako je na kraju tom čoveku gore nego pre. Isto će biti i sa ovim zlim naraštajem. Nebeski Oče, preuzmi jutros ovu službu, jer mi ulazimo u temu protiv koje se neprijatelj naravno voli boriti. Pomozi ljudima da ostanu pažljivi, Gospode, i neka ostanu pažljivi u odnosu na reč i neka se tvoj sveti duh brzo useli u srca ljudi iz reči. I neka bi imali lupe kroz koje gledamo u naš vlastiti život, Gospode, da bi mogli vidjeti gdje smo mi možda pod uticajem drugog duha koji nije sveti duh, tako da mi predajemo tebi ovu službu. Bože, ja mogu samo govoriti reči, ali dinamika mora doći od tebe, veliki Bože. Tako mi molimo za to u ime Isusa Hrista. Amen. Možete sesti.
Ovo je tako velika tema, a ja sam imao tako obimne podsjetnike dok sam ja proučavao ove stvari dugo vremena u prošlosti. Vi se na neki način udaljite od teme. Dakle, ja želim početi sa temeljnim mislima, pre svega otvorite sa mnom 2. Korinćanima 11. glavu. 2. Korinćanima 11. glava. Počinjemo od 1. stiha. Pavle govori crkvi, a ovaj stih moram objasniti onima koji nisu s tim upoznati da bi to u potpunosti razumeli, no to je ono što i propovednik treba da radi, da objašnjava. Tako da ću ja to učiniti samo za trenutak. 2. Korinćanima 1.11. Kada biste samo podnijeli malo mog bezumlja, ali već me i podnosite. Ljubomoran sam na vas, Božijom ljubomorom, jer sam vas obećao jednom mužu, Hristu, da vas pred njega izvedem kao čistu devicu. Ali kao što je zmija svojim lukavstvom prevarila Evu, plašim se da se i tako vaše misli ne odvrate od iskrene i čiste predanosti Hristu. Jer ako neko dođe i propoveda vam nekog drugog Isusa, koga vama mi nismo propovedali, ili ako primite duha drugačijeg od onoga kojeg ste od nas primili, ili drugačije evanđelje od onoga koje ste prihvatili, to dobro podnosite. Smatram naime da nisam ni u čemu manji od tih nadapostola i tako dalje. Dakle, uzet ćemo sliku iz 3. stiha. Ali se plašim da kao što je zmija zavela Evu svojim lukavstvom. Dakle, šta je zmija učinila Evi? On je nju zaveo, fizički zaveo. I naravno, posejao je seme, a seme je bio Kain, i iz toga je došla ta loza. Ali ovdje se kaže da se vaše misli ne odvrate, izopače. Dakle, ovdje je reč o mentalnom zavođenju. I onda se kaže, ako ste primili drugo evanđelje, drugog Isusa, drugi duh. Dakle, šta se dešava kada vi primate takve stvari? Vi činite ono što je i Eva učinila, ona je učinila telesnu preljubu, a ovo je onda duhovna preljuba. Zato što smo mi kao deca Božija, mi treba da predamo svoje živote i svoja tela jednom duhu, a to je Sveti duh. Jednom duhu, a to je Sveti duh. A kada mi imamo druge duhove, mi činimo preljubu protiv našeg muža, Isusa Hrista. Zato što su naša tela predana samo jednom, isto kao što je koje žensko telo predano samo jednom. Da li se pratimo? Radi toga mi imamo jednu svrhu i samo još da kažem, u tome leži velika pobjeda ako zapazite tu misao. Kada vi osjetite da vaše telo doziva stvari koje su bezbožne, koliko vas ima takvu vrstu tela? Ne morate dizati ruke jer znam da svako ima takvo telo. I kada vi osjećate da vaše telo zahteva neku bezbožnu stvar, možete reći, Gospode, ovo je tvoje telo, uzmi ga pod kontrolu. Amen. I bit ćete iznenađeni šta će on sve učiniti ako ga budete vraćali njemu, umjesto da pokušavate da ga kontrolišete snagom svoje volje. Samo ga vratite njemu, jer to je njegovo telo. Pismo kaže da nam je dana sila nad grehom, svetom, telom i đavolom. Dakle, gdje se nalazi vaša sila? Da li je ona u snazi vaše volje? Apsolutno ne. Zakon je pokušao raditi snagom volje, ali nije delovalo. Dakle, to je potpuna predaja ovog tela, jer to je sada njegovo telo. I on ne želi da ide u bioskop, on ne želi da puši, on ne želi da pleše i on ne želi činiti sve te stvari. I tako kada vi želite činiti te stvari, vi ste sebe predali nekom drugom duhu i vi činite mentalnu i duhovnu preljubu protiv svog muža. Dakle, mi onda imamo problem sa takvim stvarima. To nam sada daje sliku. Rimljani 7. Ja sada polažem ovdje temelje duhovnog rata, jer upamtite da smo mi unutar sebe duh, a i Bog je duh. I Sotona je duh. Kao što smo to zadnji put rekli, da Bog ima svoje anđele i đavo ima svoje anđele. Dakle, sve ima pismo i glavu, original i falsifikat. Postoje pravi hrišćani i postoje hrišćani licemeri. Postoje lažni propovednici i postoje pravi propovednici. A ipak i lažan duh može doći do tih istinskih stvari, istinskih Božjih darova i koristiti ih. Istinskih darova Božjih i koristiti ih.
Hej, dobrodošla porodica Dinhart. Lepo vas je vidjeti. Rimljanima 7. Zar ne znate, braćo, govorim onima koji poznaju zakon, da zakon ima vlast nad čovekom samo dok je živ. Po zakonu je, na primjer, udata žena vezana za muža dok je on živ, ali ako muž umre, slobodna je od zakona kojim je vezana za muža. Ako se dakle uda za drugog čoveka dok joj je muž živ, zvaće se preljubnica. Ali ako njen muž umre, slobodna je od zakona i nije preljubnica ako se uda za drugoga. Tako ste i vi, braćo, kroz Hristovo telo umrli zakonu da pripadate drugome, onome koji je vaskrsao iz mrtvih, da donesemo plod Bogu. Jer dok smo bili u telu, grešne strasti, izazvane zakonom, delovale su u našem telu, pa smo smrti donosili plodove. Ali sada smo slobodni od zakona, pošto smo umrli onome što nas je sputavalo, pa služimo u novom duhu, a ne u starom slovu. Mislim da je prirodna posljedica veoma jasna. Dokle god je muž neke žene živ, čak i ako su razvedeni, u Božjim očima on je još uvek njen muž i ona se ne može ponovo udati. Pismo je veoma jasno što se toga tiče. Ali hajde da sada govorimo o jednoj osobi i Hristu. Mi verujemo da smo mi nevesta Hristova. Iz tog proizilazi da mi ne možemo biti u braku sa Isusom Hristom, a i dalje biti u braku sa našom starom prirodom. Mi smo to izučavali prošli put. Vi ste došli u ovaj svet pod duhom kneza vazdušnih sila. Efežani 2. glava, stihovi 1, 2 i 3. Dakle, vi ste došli na ovaj svet u braku sa vašom svetovnom prirodom. Dozvoljeno od Boga, ali ne od Boga zbog pada Adama i Eve. I zbog toga Pismo kaže da vaš muž mora umreti pre nego što možete uzeti novog muža. Dokle god je taj stari muž živ, a vi tvrdite da imate novog muža, Bog ne dopušta ženama poligamiju, a mi smo svi žene kao nevesta Hristova. Da li se pratimo tako? Mi živimo u preljubi ako tvrdimo da smo u braku sa Hristom, a još uvek smo pod poglavarstvom te stare prirode. Duhovni rat. Ne možemo to učiniti. Dakle, kako umire naša stara priroda? Postoje dva puta. Pismo ovdje govori o grehu. Isus je postao greh, naš greh, kada je otišao na krst. Dakle, naša stara priroda, što je bio greh, umrla je na Golgoti. Dakle, to je naš stari muž, a onda smo se udali za novog muža. A onda i drugi put govori istu stvar koji kaže, kada Bog može zadobiti tu staru prirodu da mirno čeka na reč, on će poslati vatru Svetog Duha dole da spali tu staru prirodu u vama. Dakle, mi ne želimo da se priklonimo drugim duhovima, ali u prepoznavanju tih drugih duhova mi ponekad totalno zaboravimo da smo u jednom ratu. I mi samo nastavljamo dalje, čineći ovo i čineći ono, a ne proveravamo da bi vidjeli šta nas to motiviše. Zašto ja činim ono što činim? Prorok je rekao, vi proveravate duhove kroz motive i namere. I on je čak rekao, kada odlazim u neki grad, ja posmatram motive i namere da bih video kako je pomazanje na tom gradu. To isto možete primijeniti na crkvu i to isto možete primijeniti i na pojedinca, motivi i namere. Po tome znate koji duh pomazuje. Isto kao što mi to imamo unutar crkve. Mi imamo raznorazne talentovane ljude, blagoslovljene talentovane ljude. Osoba koja ustaje i peva na slavu Gospoda i mi svi uđemo u proslavljanje i svi smo time zahvaćeni. To je pravi duh, a za one koji ustanu i u svojim mislima kažu želim da svi vide kako lepo pevam ili kako lepo sviram. Pogrešan duh, vidite, ono što vas motiviše određuje koji duh vas pomazuje. Dakle, mi želimo da se predamo ispravnom duhu. Jakov, 1. glava. Pročitat ću vam samo jedan izvod, a vi dotle samo držite otvoreno na tom mestu.
Evo jednog citata brata Branhama. Dakle, ono što demon jeste u osnovi, a vi čujete kako mnogi ljudi pričaju o demonima, demon, đavo, sve to dolazi od jedne reči, a na engleskom je to prevedeno kao mučitelj. Osoba koja muči jeste đavo, zli. Dakle, postoje demoni koji dolaze u ljudske duše, koristi taj način izražavanja. Demon koji dolazi u ljudsku dušu je nešto što muči dušu. Mnogo puta možete vidjeti osobu koja je potpuno umobolna, ipak još može biti obraćena osoba i ispunjena sa Svetim Duhom, a ipak potpuno umobolna. Tako je, to nema nikakve veze sa dušom, već to je mučitelj, nešto što ih muči. Da bi to stavili u svetlo pisma, to je osoba koju je duh odveo do ludila, a ipak je spašena. To je zato što nisu ispravno naučeni. Oni ne znaju kako da postupe sa time, vidite. Oni ne znaju kako da izađu na kraj sa time. Dakle, u tome je slika. Mi vidimo da sve bolesti dolaze od đavola. Bog nije autor bolesti i nijedna bolest ne dolazi od Boga. Bog ponekad dopusti Sotoni da vas razboli kao ukor, da bi vas vratio nazad u Božji dom kada ga ne slušate, no od samog početka bolesti dolaze od đavola. Možete li zamisliti neku osobu koja veruje da Bog, naš nebeski Otac, da je on autor bolesti i smrti? Ne. On nikada nije bio to, niti će biti. Bog dopušta smrt zbog neposlušnosti. Bog dopušta smrt, kao što je to jedan pisac rekao. Kao što je jedan pisac rekao, jedina stvar koju smrt može učiniti svojom silom da se zakači kao za špediter i da vas odvuče u njegovu prisutnost. Amen. A sada ćemo nastaviti da govorimo jedno vreme o ratu sa demonima. Jakov 1:12. Blago čoveku koji strpljivo podnosi iskušenje, jer kada bude okušan primiće venac života koji je Bog obećao onima koji ga vole. Niko kada se suoči sa iskušenjem ne treba da kaže Bog me iskušava, jer Bog se ne može iskušavati zlom, niti sam nekog iskušava, nego svakog iskušava njegova sopstvena požuda koja ga vuče i mami. Onda požuda začne i rađa greh, a greh učinjen rađa smrt. Ne zavaravajte se, draga moja braćo. Dobro, posmatrajte ovu sliku. Ponovo stih 14. Svakoga iskušava njegova sopstvena požuda koja ga vuče. Dakle, u ovom telu može biti bolesti. Kada mi posmatramo naše biće i govorimo o sinovima Božijim, Božiji večni život prebiva u meni, a vi kažete kako može čovek koji je sin Božiji, a ima Božiji večni život, kako može biti bolestan, kako može ono biti ili ovo? To je zato što telo nije otkupljeno, samo duša, samo je duša otkupljena, tako da se i dalje stvari odigravaju u vašem telu, upravo isto kao što je to bilo i pre nego što ste dali svoj život Gospodu. Ali razlika je u kontrolnom tornju u duši. Dakle, telo nije otkupljeno i zbog toga kada je požuda začeta, rađa greh. Kada ja čujem reč začet, ja mislim na začeće, kao što i žena može začeti. Je li tako? Dakle, to je ista stvar. Misao kao seme dođe u vaš um i ako se to ne slaže sa reči, vi treba da to odbacite. Dakle, ono što ćete naći u duhovnom ratu je da kada ste se najpre sreli sa ovakvom bitkom, vi je više ne možete obići, jer niste naučili kako da kontrolišete svoje misli. I onda to ide ovako nekako. Ja ne želim tako da razmišljam, odlazi đavole, prizivam krv. I vi se niste otarasili tih misli, zar ne? Zašto? Vi pokušavate to nadvladati, ali niste se otarasili tih misli. Princip je u tome, brat Branham kaže, kada nešto pogrešno dođe u vaš um, vi samo mislite suprotno od toga. Ako je to negativno, vi mislite pozitivno i jedan će zameniti drugog. On kaže, ako ima neki duh koji pokušava da vas napadne i vi govorite odlazi đavole, on kaže to je isto kao kada uzmete štap i terate zmiju, on kaže ona će vas ujesti i kaže samo se okrenite i idite odatle, ona će vas ostaviti. Dakle, đavo ide kao ričući lav i gleda koga može da proždere i Abraham kaže šta da radite u tom slučaju, pa samo se udaljite odatle, recite
Pa ti si ništa, znate već. Samo stavite njegovu silu gdje ona i pripada. Njemu je sila bila oduzeta na Golgoti, uzeta je od njega, ali sve dok on može da vas blefira, on ima silu. On onda ima silu. Ali ako vi shvatite da je on ostao bez sile, ne morate da se plašite đavola. Ne morate da se plašite da će vas neki demon nadvladati, a da vi ne želite biti nadvladani. Ne, to nije zakon. Bog neće dozvoliti da demon prevlada neku osobu protiv njegove volje. Ali ako se vi tome otvarate, onda je to nešto drugo. Mi ćemo govoriti o tome više, a govorili smo o tome i u prošlosti. Mi ćemo ući o tome za trenutak. Dakle, kada je misao začeta, misao dolazi u um, i vi odmah prepoznate, to sigurno nije Sveti Duh, samo skrenete svoje misli u drugi pravac i udaljite se od toga. Ali ako se držite toga, onda će se desiti začeće. To bi mogao biti bes, dođe neka loša misao nekome ko nije lepo govorio vama ili je učinio nešto loše. I znate, vi se više razmišljate o tome, adrenalin vam se podiže i želite osvetu. Zašto? Zato što ste vi usvojili tu misao. I kada ste već jednom usvojili tu misao, ona je začela i onda donosi rod. Ako imate neke zle seksualne misli i ako malo duže mislite o njima, onda celo telo ulazi u to i vi ste se toga mogli veoma lako otarasiti. Ali kada je već i celo telo zahvaćeno, sada to postaje veći problem. Vidite šta je to? To su duhovi koji vam govore. Upamtite da mi nismo neutralni. Mi nismo neutralni. Vi ne možete reći, pa to sam bio samo ja. Ne postoji takva stvar. Vas ili vodi Bog ili đavo, vidite. To je ili jedan ili drugi duh koji vam daju misli ili vas motivišu. Da vas samo podsjetim na jedan klasičan primjer o kom smo stalno govorili. Kada je kralj Saul odbio da sledi reč Božiju, koju mu je Samuel prorok rekao, pismo je reklo da je zao duh od Gospoda, zapazite to, da ga je zao duh od Gospoda preuzeo. A brat Braham je rekao, zašto je to tako? Rekao je, to je zato što je odbio da sledi Svetog Duha i budući da smo mi ovce, mi moramo biti vođene. Tako, ako vi ne želite slediti Svetog Duha, onda vam Bog daje zlog duha da vas vodi. Ja ne želim ni jednog od njih. Ja više volim Svetog Duha. U redu, Izreke, 6. glava. Samo imajte ovo u mislima jer ja sada na ovom zidam dalje. Dakle, kada je misao začela, rađa greh. Izreke, 6. glava. Ako ste primetili u pismu, retko kada je muškarac onaj koji zavodi. Uglavnom je žena ta koja zavodi. I naravno, jedan od razloga je taj što žena tipizira crkvu. Crkva je žena. Dakle, crkva zavodi mnogo više ljudi nego recimo ljudi laici. Da li me pratite? Dakle, ona je zavodnica. Ali u drugu ruku, žena koja na sebi ima zlog duha, očigledno da iz toga ima jedno zadovoljstvo. No, hajde da to pročitamo i da nastavimo dalje. Izreke 6. glava, počinjemo od 23. stiha. Jer je zapovest lampa i nauka je svetlo i put je životni, karanje koje poučava. I put je životni, karanje koje poučava. Kada neka osoba želi reći, pa ja baš ne podnosim najbolje karanje i ne podnosim ispravku, to jedino znači da ja nisam podređen Svetom Duhu. Jer ako ste vi podređeni Svetom Duhu, vi ćete biti konstantno ispravljani. Jer mi se oblikujemo prema liku Isusa Hrista. I kada se vi opirete ispravci, to onda automatski znači da ste vi, bez ikakve sumnje, da se vi opirate Svetom Duhu. Jer vam Sveti Duh može govoriti kroz prijatelje. Blagoslovljena je stvar biti ispravljen preko prijatelja ili propovednika ili muža ili dece i korekcija zajednica pastiru ili pastireva korekcija zajednici, to deluje svim tim putevima i mi moramo primati ispravku, jer nam Bog obično govori kroz svoje telo. Tako mi moramo biti otvoreni za ispravku i korekciju. I naravno, osoba koja ima Svetog Duha,
kada je njoj upućena ispravka kroz reč, ona će odmah tome da se podredi. Čim pobedi telo, ona će se odmah podrediti, jer u njoj je Sveti Duh. Ali neka osoba, kao što to kaže brat Branham, kada vi uputite ispravku nekoj osobi u crkvi i oni skroz postanu uzrujani i napuste crkvu, to samo pokazuje jednu stvar, tamo nema unutra Svetog Duha. Stih 24. Put je životni karanje koje poučava, nastavljamo misao, da te čuvaju od zle žene, od jezika kojim laska žena tuđa. Ne zaželi u srcu lepotu njenu i nemoj da te uhvati veđama svojim. Nije li ovo zapanjujuće? Od svega što bi se ovdje moglo reći je očnim kapcima. Veđa znači očni kapak. Jer sa žene kurve spada čovek na komad hleba i žena nemoralna lovi dragocenu dušu. Hoće li ko uzeti oganj u njedra, a haljine da mu se ne upale? Hoće li ko hodati po užarenom uglju, a noge da ne opeče? Tako biva onome koji ide ka ženi bližnjeg svoga. Neće biti bez krivice kogod se nje dotakne. 7. glava. Prvi stih. Sine, čuvaj reči moje i zapovesti moje sahrani kod sebe. Čuvaj zapovesti moje i bit ćeš živ i nauku moju kao zenicu očiju svojih. Priveži ih sebi za prste, napiši ih na ploči srca svoga. Reci mudrosti, sestra si mi, i prijateljicom zovi razboritost. Da bi te čuvala, mudrost i razboritost, da bi te čuvala od žene tuđe, od tuđinke koja laska rečima, jer s prozora doma svog kroz rešetku gledah i videh među ljudima, opazih među decom bezumna mladića, bez mudrosti i razuma, koji iđaše ulicom pokraj ugla njenog i koračaše putem ka kući njenjoj, u sumrak uveče, kad se smrači i smrkne, a gle, srete ga žena u odelu kurvarskom i lukavog srca, plaha i pusta, kojoj noge ne mogahu stajati kod kuće, sada napolju, sada na ulici, kod svakog ugla vrebaše, i uhvati ga i poljubi ga i bezobražno reče mu, imam žrtve zahvalnice, danas izvrših zavete svoje. Ona je također i religiozna. Zato ti izađoh na susret da te tražim i nađoh te. Nastrla sam odar svoj pokrivačem veznim i prostirkama egipatskim. Okadila sam postelju svoju smirnom, alojem i cimetom. Hajde da se opijamo ljubavlju do zore, da se veselimo milovanjem, jer mi muž nije kod kuće. Otišao je na put daleki, uzeo je sa sobom tobolac novčani, vratit će se kući u određeni dan. Navrati ga mnogim rečima, glatkim usnama odvuče ga. Otide za njom odmah kao što vo ide na klanje i kao bezumnik u puto da bude karan, dokle mu strela ne probije jetru, kao što ptica leti u zamku, ne znajući da joj je o život. Zato dakle, deco, poslušajte me i pazite na reči usta mojih. Nemoj da zastranjuje srce tvoje na puteve njene. Nemoj lutati po stazama njenim, jer mnoge je ranila i oborila i mnogo je onih koje je sve pobila. Kuća je njena put pakleni koji vodi u kleti smrtne. Dakle, želim da ovo razmotrimo u svetlu koje imamo. Dakle, mladi čovjek sreće jednu ženu i ona počinje da govori. Da vidim samo. U početku je to samo jedna žena i jedan čovjek i ona počinje da govori.
Ali dok ona govori, on dopušta da misao začne. Nastrala sam svoj odar pokrivačem veznim i postelju svoju smirnom alojom i cimetom, muž mi nije kući. I on počinje da ulazi u njen tok misli, ali ono što on ne prepoznaje, da to nije samo ona, već on prima pomazanje istog duha sa kojim je i ona pomazana. Dakle, ono što se ne vidi prirodnim očima, Sotona koristi lepotu kao jedan zaklon. Hollywood, lepota, zaklon. Sotona koristi lepotu kao zaklon. Kada vi uđete u te stvari, vaše oči gledaju jedino u lepotu, ali postoji jedno pomazanje iza toga. To je ono s čim vi imate posla, ne ono što vidite očima, već kuda me ova misao vodi. Kuda me vodi ovaj razgovor? Bila je jedna grupa propovednika u restoranu jednog dana i razgovarali su o pravcu u koji je krenuo jedan drugi propovednik i nisu se slagali sa pravcem u koji je on krenuo i jedan se okrenuo ka jednom drugom propovedniku koji je tamo u tišini sedeo i pitao ga je, šta ti misliš? On je rekao, mislim da je bolje da uopšte ne ulazimo u jednu takvu raspravu. Pomislio sam, slava Bogu, to je divno, baš mi se sviđa taj odgovor. Dakle, on nije želeo da uđe u jedno takvo pomazanje. Da li dobijamo sliku? Mladi ljudi, neka vam se ova slika ureže u um. Nije u pitanju lepa devojka, već demon koji je iza nje. Dakle, on je izneverio da razmišlja dalje od toga. Njegove misli su pratile samo ono što mu je žena govorila. Muž mi je otišao, krevet mi je pripremljen, ispunila sam zavete i sve je spremno. Ali ono što je on propustio da vidi je kuda me ova začeta misao vodi. Ona ga vodi pravo u vatre pakla i to je kuda ga to vodi. I neka vam se i ova slika ureže u um takođe. To se ne završava u krevetu, već kliznućete odatle napolje pa pravo dole. Dakle, mi se nalazimo u jednom duhovnom ratu i to se stalno odigrava oko nas. Ovakav primer je više očigledna vrsta tog rata. Mnogo suptilnija vrsta je ova koju smo vidjeli već mnogo puta, kada nam je brat Branham opisivao dimenzije. I on je govorio da mi živimo u prve 3 dimenzije. Ne vidi se na ekranu, znači to je svetlo, materija i vreme. To je gde mi živimo, svetlo, materija i vreme, u te 3 oblasti. A onda sljedeća dimenzija koju mi koristimo je radio i televizija. Nauka je prodrla u tu 4. dimenziju. Mi to koristimo, ali ne možemo to vidjeti čulima koja su nam dana, vid, miris, sluh i dodir, ukus, ali to je tamo, mi to znamo i koristimo to. Nauka kaže da je rak bolest 4. dimenzije. Oni prepoznaju da je tamo nešto što oni ne mogu u potpunosti vidjeti, ali oni vide manifestaciju toga. A onda 5. dimenzija su demoni i izgubljeni. 5. dimenzija. 6. dimenzija su anđeli i spašeni. 7. dimenzija je samo Božje prisustvo. I svaka dimenzija je sve brža, brža i brža. Kada je brat Branham otišao iza zavese vremena, rekao je, nisam bio više od nadvratnika ovih vrata, upravo ne više od njih. Samo mislite o tome, upravo iznad ovog znaka za izlaz tamo nalazi se druga dimenzija, brža nego što je ova. A ono što je zanimljivo, da je on mogao da gleda iz one dimenzije dole na svoje telo. Ne znam da li je to bila posebna privilegija za njega ili svi oni to mogu učiniti, ne znam. Ali brat Branham je rekao, upamtite, vas stalno posmatraju. Stvar da se uplašite, znajući šta je nekim ljudima dopušteno. Da se uplašite. Dakle, demoni su veoma stvarni, demoni su u jednoj dimenziji, demoni su naši neprijatelji. I tako je lako otvoriti se njima preko zavodljive žene. Hajdemo sada do Mateja 18 i da vidimo da li svojim vlastitim stavovima mi možemo sebe otvoriti tim stvarima. Matej 18.
21. stih. Tada Petar priđe Isusu i upita ga: Gospode, koliko puta može moj brat da zgreši protiv mene, a ja da mu oprostim? 7 puta? Kažem ti, reče mu Isus, ne 7, nego 77 puta. Stoga je Carstvo nebesko slično kralju koji je odlučio da sredi račune sa svojim slugama. Dakle, naravno, tema je oproštenje i nemojte sada izgubiti pravac. Ovo je Isusova ilustracija opraštanja i sada on to dovodi na nivo kraljevstva. 24. stih. Kada je počeo da obračunava, dovedešo mu jednog koji je dugovao 10.000 talanata. Pošto ovaj nije imao da mu vrati, gospodar zapovedi da se dužnik, njegova žena i deca i sve što ima prodaju i da se dug tako izmiri. Tada sluga pade na kolena pred njega, pred kralja, moleći ga: imaj strpljenja sa mnom i sve ću ti vratiti. I gospodar se sažali na tog slugu, otpusti ga i oprosti mu dug. Primetite samo, on ovdje nije samo odložio plaćanje, već on mu je oprostio dug. A taj isti sluga, kada je izašao, nađe jednog svog druga u službi koji mu je dugovao 100 dinara, pa ga dograbi i poče da ga davi, govoreći: vrati mi dug. Tada njegov drug pade na kolena pred njega, preklinjući ga: imaj strpljenja sa mnom i vratit ću ti dug. Identična molba je u pitanju. Ali on to ne htede, nego ode i baci ovog u tamnicu dok ne vrati dug. Kada su druge sluge vidjele šta se dogodilo, veoma su se ražalostile, pa odoše i obavestiše svog gospodara o svemu što se dogodilo. Tada gospodar pozva onog slugu i reče mu: o zli slugo, oprostio sam ti sav onaj dug, jer si me molio. Koliko vas ima želju da mu Isus oprosti svaki dug? Amen. Da li vam je oprostio? Da. Zar nije trebalo i ti da se smiluješ svom drugu, kao što sam si ja smilovao tebi? I njegov gospodar se razgnevi, pa ga preda tamničarima, da ga muče. Kako je ono nazvan đavo? Mučitelj. Naravno, u prirodnom to je onaj koji je u zatvoru mučio zatvorenike, a misao toga je, kada zatvorenik izađe iz zatvora, on kaže: ja više nikada ne želim ponovo da odem tamo. Tako da je on izbegavao zatvor. To nije bilo tako da je on u zatvoru mogao gledati TV, čitati knjige i dizati tegove i raditi sve što oni danas radi. Kažu: znaš, tamo nije tako loše, znate već, ali u tim danima bilo je tako da se više niste želeli vratiti nazad. Dakle, to su sada demonske sile. Predade tamničarima da ga muče dok mu se ne vrati ceo dug. Tako će i moj nebeski Otac postupati s vama ako svaki od vas od sveg srca ne oprosti svom bratu. Šta smo upravo naučili? Vi ćete sebe otvoriti demonskim silama kada vi imate nešto protiv ljudi i ne želite oprostiti ljudima. Kada se loše odnosite prema ljudima i ne želite da se toga otresete, vi sebe ste otvorili i izložili demonskim silama. I to dolazi od vašeg nebeskog Oca. Zašto? Jednom kada vas on oslobodi, želi da vi imate taj osjećaj: ja ne želim nikada više da budem u tom stanju ponovo. Zašto? Jer kada ste vi u tom stanju, ne da ste vi izgubljeni, nije u tome misao toga. Misao toga je da vas nebeski Otac kažnjava, jer on želi da vi ispravno živite, da imate ispravan odnos prema ljudima, da mislite o ispravnim stvarima, da ispravno govorite, i radi toga on želi da vas kažnjava da bi vi prihvatili život koji je više Hristu sličan. Brat Branham je samo pročitao u propovedi Borba o Efežanima 6. glava: mi se ne borimo protiv tela i krvi, već protiv duhova pakosti u nebesima i tako dalje. Kaže duhovi pakosti. Ja bih želeo da govorim o tome 10 do 15 minuta i rekao je: želim da govorim o borbi. Kaže borba, to je kao borba
u nadvlačenju konopca i kaže da su Indijanci imali takve borbe u nadvlačenju konopca i on kaže svaki tim je bio na krajevima ovog dugačkog konopca, u sredini između njih je bila vatra i onaj koji bi izgubio bio je provučen kroz vatru i on kaže to je naš neprijatelj đavo. On kaže da je on sa jedne strane konopca i da bismo mi trebali biti sa Hristom sa druge strane konopca i kaže šta vaš neprijatelj pokušava da učini, da vas uvuče u vatru. Pergamsko crkveno doba iz knjige Crkvena doba. Dakle, ovu reč koju je on ostavio na odštampanim stranicama je deo njega. I kada to prihvatite verom, u duhom ispunjenom životu, ako uzmete reči te knjige u životu koji nije duhom ispunjen, to je onda teologija. A kada uzmete te reči u svoje srce i vodite duhom ispunjen život, to je onda deo samog Boga. Jer u početku beše reč, reč beše u Bogu i reč beše Bog i reč je još uvek Bog. Dakle, Biblija je potencijalno Bog u odštampanom obliku, ali tu je potrebno jedno oživljavanje duhom. Dakle, zbog toga, u ovom duhovnom ratu želim da to vidite. Isus je rekao, Jovan 14.6, ja sam put, istina i život. I u Rimljanima 8.9 kaže, ako neko nema Hristov duh, on nije njegov. Dakle, poredeći ova dva mesta, on je rekao, on je duh i život, a to je i njegova reč. Duh i život. I zbog toga, kada Božije dete pod Božijim pomazanjem uzima ovu reč u svoja usta, to je božanstvo koje govori. Ako bismo mogli to u potpunosti shvatiti. Zato što ovo što je u ovoj knjizi nisu vaše misli. Čak i ako one pređu preko vaših usana, to nije vaša misao. Vi uzimate Božije misli. Tako kada one pređu preko vaših usana, to je i dalje Božja reč, jer to je bila njegova misao. I kada ta reč, izgovorena reč, kada je pomazana sa Svetim Duhom, to je božanstvo koje govori. To je razlog što smo vam prošli put predstavili jednu sliku šta se dešava dok se propoveda reč, da to pomazuje celu zajednicu, a onda neki tamo sede sa malim oblacima nevere, sumnje ili nečim s čim oni nastavljaju u svom životu. Dakle, blagoslov je tamo, ali zbog toga ne može da se probije do svakoga. Ali ako bi se tamo neko ispod tog oblaka otvorio samo na trenutak za tu reč koja se propoveda, taj blagoslov koji je iznad spustio bi se dole i slomio taj duh. Imam čitavu seriju citata gdje je brat Branham rekao da mnogi propovednici kažu da oni isceljuju ljude. I on kaže, oni ne isceljuju ljude. On kaže da sve što oni čine je da teraju tog demona nevere. Vi kažete da spašavate ljude. On kaže, vi ne spašavate ljude. I kaže, vi samo terate demone nevere. I kaže, zašto je to tako? Kaže, zato što je vaše spasenje pribavljeno već 2000 godina ranije. I vaše isceljenje je bilo pribavljeno pre 2000 godina. Dakle, to se sve nalazi tamo za vas, to nije da vi to morate proizvesti ili stvoriti, već to se nalazi tamo već isplaćeno. A šta vas to zadržava da to uzmete? Neki mali demon sumnje ili neispoveđen greh. Obe stvari će vas odvojiti od toga. Neispoveđeni greh ili demon sumnje. Ali jednom kada potisnete taj duh nevere, onda to pomazanje koje je u propovedanoj reči silazi dole i učini nešto dole u vašoj duši i obećanje postaje vaše. To je moje i ja to uzimam. Duhovni rat. Zaista je poprilično jednostavno, ali je ipak mistično, jer to ne možemo vidjeti. Ne možemo vidjeti svog neprijatelja. Bilo bi lepo da možete uzeti pušku, da ga vidite i da ga možete gađati, znate već, evo jednog bang bang, znate već. Ali to ne funkcioniše tako. Oni pomazuju, oni deluju, ali vi to ne možete vidjeti. On je rekao,
U Marku 16, u moje ime, oni će izbacivati đavole. Ali kaže, ljudi danas više i ne veruju da postoje demoni. I kaže, vi morate da poznajete svog neprijatelja. Rekao je, morate proučavati njegovu strategiju i kaže, jer on proučava kako vi upotrebljavate reč. On proučava vas kako vi koristite reč, a onda on zna kako da rasuđuje s vama da bi vas zadržao od toga da primite reč. Ovo još nije moje vreme, ovo je breme koje mi je Bog dao da ga nosim i Pavle imao svoje breme, dakle ja moram nositi svoje breme. Samo mi nađite to u pismu. Isceljenje je obećano, obećano i obećano. Jedina stvar, rekao je, bit će to nevera ili neispoveđen greh koji će vas zadržati, a to uzmete. To je već vaše. Već je vaše. Sjećate se brata Zalasa kada je on bio ovdje? Brat iz Češke, onaj koji je svirao violinu, ako se možete setiti. On je bio pozvan od KGB-a 3 puta da bi ga ispitali jer su znali da je on u religioznom svetu, što je bilo suprotno komunizmu. Rekao je kada su ga prvi put ispitivali da mu je bio toliko pomućen, rekao je kada sam izašao iz njihove kancelarije, okačio sam se za telefonsku banderu za minut, rekao jer nisam imao snage ni da stojim, a onda sam zvao jednog od mojih đakona i rekao mu, molim te, moli se za mene, ne mogu čak doći do kuće. Rekao je da su mu iscedili svaki delić energije i rekao je da su oni znali kako da postavljaju pitanja tako da vam se skroz zbrka. I rekao je, ako bi vas mogli uvatiti u najmanjoj laži, onda bi vas odmah osudili i rekli, mislim da si rekao da si hrišćanin, a sada lažeš. Rekao je da su oni tačno znali kako da postupe. I rekao je, ako ne uspeju da vas upecaju na vama, onda umešaju još nekog. Rekli bi, da li znaš čoveka koji se zove tako i tako, koji ide u takvu i takvu crkvu? Rekao je, znam. A on mu reče, čoveče, nećeš verovati šta nam je on rekao tebi i šta on to pokušava da postigne, pa da se ti otvoriš za njega, vidite. I on je rekao, po mom mišljenju, on je moj dragi brat. Dakle, rekao je, prvi put jedva je mogao stojati, držati se za banderu, a drugi put malo je bilo bolje spreman za to i rekao je da je još uvek bio tako slab i rekao je, ovo nije u redu. Ovi ljudi su svetski ljudi, a ja bih trebao imati silu neba iza sebe. Nešto ovdje nije u redu i rekao je, pa znam u čemu je stvar. Rekao je, ja sam pokušao da komuniciram na njihovom nivou rasuđivanja. I rekao je, sljedeći put kada sam otišao tamo, rekao je, na svako pitanje koje su me pitali, ja sam odgovorio iz Biblije. I rekao je, ispitivanje je trajalo 5 minuta i rekli su, gubi se odavde. Rekao je, osjetio sam se jakim kada sam izašao napolje. Rekao je, odgovorio sam sa reči i oni se tome nisu mogli suprotstaviti. Amen. Ako bi Bog sada sišao i iscelio me čudom, to ne bi bilo tako veliko kao kada bih ja mogao vidjeti Božje obećanje, uzeti ga u svoje srce i stati s tim i reći, Isus me sada isceljuje jer ja prihvatam sada njegovu reč i ona mi je u srcu. On sada posreduje za mene pred Ocem, ja ću biti zdrav. To je ono što Bog voli. Stanite na njegovu reč i recite da je ispravna, on me sada isceljuje svaki dan. Ovo ću vam pročitati kao što sam ja to rekao i ranije, ali ja želim da vi čujete to kako je prorok rekao. Grešnik dođe do oltara, kaže, brate Brahame, moli se za mene. Kaže, u redu, onda sljedeće večeri pita ponovo, koliko vas želi biti spašeno? Evo ga dolazi, mladiću, želiš li biti spašen? Kaže, da. Pa zašto nisi spašen? Ne znam. Kaže, đavo drži tog mladića, on želi da čini ispravne stvari, ali tamo se nalazi duh koji mu to ne dozvoljava. Dakle, ovdje je to, spremite se, on je opunomoćio svoju crkvu da izbaci napolje te đavole. Tu ste vi. U moje ime izbacivat ćete đavole. Vi nećete nikog isceliti, već vi ćete udaljiti đavola od njih tako da mogu prihvatiti svoje isceljenje. Ja sam već završio. Propovednici stoje na bini i propovedaju evanđelje, a đavoli beže. Čovek dolazi na oltar bez uverenja i kaže, želim biti spašen. On nikad nije spasio tog čoveka. On je samo izbacio đavola, tako je. A čovek je postao spašen jer je prihvatio spasenje. Ista stvar je i sa božanskim isceljenjem. Vi bolesni ljudi ovdje jutros, verujte u to. Vi koji ste nanovo rođeni, sinovi i kćeri Božije, Hrist vas je već iscelio, a jedina stvar koja vas jutros odvaja od zdravlja je duh koji je nad vama, kojim vam u potpunosti ne dozvoljava da verujete u Božje obećanje, da je to učinjeno. Tako je.
Dakle, to je moja služba i to je ono što je Bog dao meni i to je ono što je on daje svakom propovedniku evanđelja koji mu veruje, silu i autoritet da slomi taj duh. Amen. I ja također verujem. Ja verujem u to cijelim srcem. Otkrivenje. Imam još neke izvode ovdje i želim se dotaći toga. Brat Branham kaže da u ovom danu totalnog izopačenja, kaže, žena koja nosi šorc ima zlog duha. Kaže, zato što sestra sa svetim duhom ne želi tako da pokaže svoje telo. I kaže, čovek koji nosi šorc, kaže, to je izopačenje. On kaže, on nosi ženski donji veš. Naravno, to danas nije više ženski donji veš, ali u njegovo vreme to je bilo tako. Bilo je više kao jedan šorc. I kaže da svaki čovek koji češlja svoje šiške dole preko čela i nosi kao Beatlesi, kaže, vi ne znate kojem delu kuće pripadate. Dakle, Bog pokušava da čovek bude čovek, a žena da bude žena. Samo da se stoji sa tom reči i da se te dve stvari ne mešaju. Samo da vidim, želim da uzmem jedan citat koji je ispred mene. Nisam siguran gde je, ali ću ga naći za trenutak. Ovdje je. Kaže, žena ne može nositi šorc, a da nema na sebi zlog duha. Sotona je stavio taj duh na nju da bi se ona tako prikazivala pred muškarcima. U redu, želim prvo da čitam njegove izvode. Prvi deo je iz Laudikejskog crkvenog doba u knjizi Crkvena doba, a onda čitam iz Svetkovina truba. Dakle, razlog što ovo činim je taj, pošto smo mi govorili da mi našim odnosom prema stvarima možemo sebe otvoriti za duhove i kako kroz nečije tuđe reči mi možemo biti ponešeni i da se otvorimo za duhove. I želim vam sada pokazati koliko duhovi utiču na Hristovu nevestu. Jer to je u pismu i mnogi od vas to već znaju, ali ja želim da to vidite, da prepoznate da što se brojnosti tiče, mi smo potpuno, apsolutno nadmašeni brojnošću demonskih sila. To nije da mi sedimo tu i da je demon ovdje i demon tamo. Ako bi oni podjednako bili raspoređeni nad nevestom, bilo bi nekoliko napada na svakog od vas. Ali naravno, oni će napasti one koje mogu najviše koristiti i na koje mogu najviše uticati. Dakle, tu će biti usmerena njihova pažnja i zato mi želimo biti oni koji će jednostavno okrenuti leđa i otići i reći, idi uznemiravaj nekog druga, ti mene nećeš uznemiravati. Malo pre sam rekao da lažna loza dolazi do punog procvata u ovom dobu, Laudikejskom dobu. Njen plod će sazreti, tako je. Ova crkva zlog duha, puna nepravde, bit će otkrivena kao gorušičino seme, to je Matej 13:31, gorušičino drvo koje je izraslo u drvo gdje su ptice ugneždene, a na vrhu će biti Antihrist, tajna bezakonja. To je 2. Solunjanima 2:7. I sve ovo je istina i ako je ovo istina, onda također mora biti istina da će i nevesta doći do zrelosti. Znači, kada lažna crkva dolazi do zrelosti, tamo mora biti i prave crkve koja dolazi do zrelosti, a njeno sazrevanje će biti njeno poistovećenje sa Gospodom kroz reč, a njena glava koja će njoj doći je tajna pobožnosti. 1. Timotejeva 3:16, što je Hrist. A lažna crkva sa svom prljavom đavolskom silom izgrađuje političku silu, fizičku silu i demonsku silu tame i podiže se protiv istinite loze, prave loze sa puninom duha, a reč će činiti dela sile koja je činio i sam Isus. I kako se ona približava svom kruničnom kamenu i postaje kao on kroz reč, Isus će doći da bi nevesta i ženik zauvek bili ujedinjeni kao jedan. Dakle, ovo ujedinjenje se odigrava što pokazuje da se krećemo ka samim Isusovim delima i silom. Da li se pratimo u redu?
Dakle, kada mi govorimo o demonima tame, samo da vam pročitam Svetkovinu truba, on kaže, on stvara protestantski ekumenski savez svetskih crkava, a Antihristov duh je na oboje, protestanti i ekumenski savez, vodi ih na pokolj, upravo kao što su činili drugima u času pozivanja neveste. Kako? Pušten kroz svešteničku crkvu, taj duh, pušten na koga? Pa ne na denominacije, već na nevestu. Ima i više o tome, ali ja ću vam pokazati sliku. Hajde da pogledamo na knjigu Otkrivenja. Daću obimnije objašnjenje kada budem pokazao slajd na platnu koji ima neke sekvence. To je jedan veoma komplikovan slajd i čim ga budete vidjeli, znači će da treba objašnjenje. Ne mogu naći način da vam to jednostavnije objašnjem. Otkrivenje 9:13. Šesti anđeo zatrubi. Dakle, ovo su trubni anđeli, a trube su Jevrejima ono što su pečati paganima. Oni sadrže tajnu otkupljenja Jevreja. Pečati sadrže našu tajnu otkupljenja pagana, a trube sadrže tajnu njihovog otkupljenja. Šesti anđeo zatrubi, ja čuh jedan glas kako dolazi od rogova zlatnog žrtvenika pred Bogom. On reče šestom anđelu koji je imao trubu, pusti ona 4 anđela koja su vezana na velikoj reci Eufratu. A sada ovdje morate pratiti duhovnu simboliku. Dakle, ljudi su napisali svakakve knjige i ovo su potpuno predstavili u prirodnom, a skriveno je u duhu. Eufrat se graniči sa Edenom. Tigar i Eufrat su se graničili sa Edenom. Iz toga proizilazi, ako je neko vezan na Eufratu, da to izrazim rečima brata Branhama, on kaže, to je religiozna sekta koja pokušava da se vrati nazad u obećanja, da se vrati u Eden. Ali kaže, vi tamo ne možete otići sa veroispovestima i dogmama. Zato postoje ljudi koji će preći Eufrat nazad u Eden zato što su dobili reč. Vidite, ali ovdje su sada sile koje su vezane na Eufratu i koje se ne mogu vratiti u obećanje. Stih 15. Tada behu puštena 4 anđela koja su bila spremna da upravo tog sata, dana i mjeseca i godine pobiju 1/3 ljudi. Moram samo na brzinu da pređem ovo jer nemam vremena da se upuštam u detalje. Dakle, ovo je za Jevreje i ovo je Drugi svjetski rat. A sada, stih 16, ja ću se vratiti na ovo. Ta vojska je brojala 200 miliona konjanika, čuo sam broj. Dakle, to je 200 miliona demona. 200 miliona demona. I oni su bili pušteni da pobiju 1/3 ljudi. Ovo je Drugi svjetski rat. Trube su za Jevreje. U Drugom svjetskom ratu 6 miliona Jevreja je bilo pobijeno pod Hitlerom i Mussolinijem kroz to čišćenje koje su oni činili, a to je bila 1/3 njihove populacije u Evropi. Tako da je 1/3 ljudi bila pobijena. Dakle, to su te demonske sile koje su delovale kroz Hitlera, Eichmana, Mussolinija da bi počeli progonstvo. Vi kažete, brate Loni, ti kažeš da je to plan otkupljenja, a to meni uopšte ne zvuči kao otkupljenje. Citiram proroka koji kaže, nežna ruka Jehove. Kaže, zato što su se Jevreji nalazili izvan obećanja, a njihovo obećanje je zemlja Izrael. Oni su se smestili u Evropi i stvarali novac i udobno su se tamo smestili i Bog kaže, ja ih moram vratiti u zemlju, tako da je on njih bukvalno morao oterati u tu zemlju. Dakle, ako se slučajno pitate u vezi ovoga, pa sve se dešava paralelno. Mi ovdje sedimo, ali nismo dovoljno ozbiljni što se tiče osvajanja Božjih obećanja. Ne, nismo. Ja kažem, nismo, ali vi sebe ne možete uozbiljiti. I zbog toga Bog će pustiti jedno religiozno progonstvo na sve crkve koje ne slede tu ekumensku stvar, a prema nama će se ophoditi kao prema gomili šljama i nevaljalih ljudi i jeretika,
kao prema ljudima mržnje, zato što vi pokušavate da kažete ljudima da njihov jedan Bog nije ispravan i da krštenje u ime Oca i Sina Svetog Duha nije ispravno i što vi ispravljate njihovu doktrinu, oni to neće hteti čuti i reći će da ste puni mržnje, a progonstvo crkve će nas pustiti na kolena da dozovemo Boga da ispuni reč za koju znamo jako dobro da je trebamo manifestovati, a mi to ne činimo. Zašto? Pa svet previše utiče na nas. Dakle, na isti način na koji Bog koristi politički pritisak da bi vratio Izrael u njihovo obećanje, Bog će koristiti crkveno-religiozni pritisak da nas vrati nazad na naše obećanje. Sramota što on to mora tako učiniti, ali to je tako. Dakle, evo slike toga. Tih 200 miliona jahača, nema toliko jahača u celom svetu, to su demonske sile. Ako budete čitali dalje da vidite šta oni čine, običan prirodni jahač to ne može činiti takve stvari. Dakle, to je 200 miliona demonskih sila koje su oslobođene da deluju kroz Hitlera, Eichmana, Mussolinija i ostale da bi otpočeli progon Jevreja, a sada oni su ispunili ono što je Bog želeo da oni ispune. Oni pritiskaju Jevreje nazad u Izrael, a sada Bog dopušta tim istim silama da se usmere na Hristovu nevestu. 200 miliona demona. Da li se ikad pitate zašto imate problem u molitvi? To je razlog. Demonske sile su određene da vas drže dalje od Božjih obećanja. Pogledajte samo koliko se Izrael bori da bi održao obećanje, zemlju Izraela. I pogledajte samo tu celu UN i svi ostali su protiv njih. Zašto? Pa zato što je to politički sistem, a sva politika je pod đavolom. A đavo ne želi da ljudi uzmu ono što im reč daruje. Dakle, isto tako je sada i u religioznom svetu demonske sile, isto kao što je i politika demonska sila, religiozne sile koje se nalaze u crkvama će delovati kroz njih da bi vas zadržali da uzmete obećanje i još plus pojedinačno deluju na vas da vas spreče da se molite, da ne čitate Bibliju, da budete prezauzeti i šalje čoveka i ženu oboje na posao i sve ostalo da vas izbaci iz reči, iz Božjeg uzora, tako da vi ne obraćate više pažnju na ono što treba i mi smo skliznuli ka tome zato što Laodikeja utiče na nas. Pa ja sam u poruci ovog časa, prepoznajem proroka, prepoznajem. Ali da li vi živite onako kako on želi da vi živite? Koliko ste vi ljudi podigli iz mrtvih zadnjih dana? Rana crkva je to činila. Mi se samo kotrljamo dalje, pola pod uticajem Svetog Duha, a pola pod uticajem Laodikeje. Još ću malo ovo da pričepim i nadam se da to neću tako udaljiti od vas. Prorok je rekao, kada dođe pritisak kroz Svetski crkveni savez i kada dođe pozna kiša, dažd, a ja ću to odmah objasniti, kada dođe pozni dažd, bit će jedno oživljavanje reči koje mi držimo u srcima verom i mi ćemo u punini vidjeti treći potez, bit će manifestovan u punini, izgovorena reč u sili, u nevesti i bit ćemo uzeti s lica zemlje. Dakle, Bog šalje pomazanje na reč koju mi držimo u našim srcima verom, ali izbacivanje đavola, božansko isceljenje i sve te stvari, to je dečiji hleb. Tome ne treba posebno pomazanje poznog dažda da bi to činili. To je već sada naše. On je to stavio u crkvu i dao nam je autoritet i nije ga nikad oduzeo. Kada dođe jedna super potvrda da dokaže da je Bog sa nevestom, jedini znak koji će svet primiti pod milošću je Ilijina služba i oni neće vidjeti neki drugi znak. Dakle, Bog nas neće praviti nekom super crkvom za privlačenje pažnje, jer to je jedan drugi znak, ali kada to dođe, milost će biti gotova. Da li se pratimo? Dakle, to dolazi, ali nemojte reći to je dakle razlog što ja moram da patim, to je razlog što ja, ne. To je upravo sada naše. Mi na to ne moramo da čekamo. Ja ne znam kako će to Bog ispoljiti da je u nevesti, mi ćemo to gledati. Kao što je brat Branham rekao jednom, možda će to biti ovako. I rekao je, jedan od vernika je bio pozvan pred vlasti i bio optužen zato što ne pripada velikom sistemu i on kaže da je na tog Sina Božijeg došlo pomazanje, pošto su ga optuživali i on je rekao, sudija, ko ste vi da me optužujete? Vi ste oženjeni za crnokosu ženu, a sinoć ste bili sa crvenom kosom. Bili ste na jednom mestu i radili to i to, poreci to i pašćeš mrtav. On je rekao, možda će to biti tako. Dakle, to će biti prikazano.
To nije ono o čemu ja sad govorim. To se nalazi na putu. Mi moramo uzeti obećanja koja su upravo sada. Vreme je već prekoračilo, no ako ste primetili, ja sam kasnije došao za propovedaonicu. Samo vam dajem do znanja. U redu, završit ću sa ovim. Ovo je sada brat Branham nakon što je propovedao o zavodljivim duhovima. On ovdje sada završava službu. I vi ste čuli i ranije ovaj citat, no mi sada govorimo o demonologiji. Bez obzira koliko dugo ste vi bili hrišćanin, da li još uvijek imate te male stare duhove koji vam govore, ponesu vas za nečim, navedu vas da govore o nekome kada neko počne da govori još o nekom i vi mu se odmah u tome priključite i ogovarate ih. To je pogrešno, brate, nemojte to činiti. To ćete konačno odvojiti od obećane zemlje. Ako upravo imaš te male stare stvari koje ne bi trebao imati, ako ljubav Božija uistinu nije u tvom srcu, zar nećete biti pravi čovjek i dama i ustati i reći, Bože, upravo ovdje ja ću se toga otarasiti, upravo ovdje ja ću otići sa ovog oltara kao drugačija osoba, hoćeš li doći? Ima li tamo nekog grešnika koji nikad nije prihvatio Isusa i znate da ste grešnik, vi ga još uvijek ne poznajete kao svog spasitelja, vi kažete, brate Branham, da mislio sam da je u tome puno zadovoljstva, odlazio sam na igranke, žurke i sve te stvari, posmatrao sam pogrešnu vrstu predstava i čitao sam pogrešnu literaturu, čitao sam vulgarne stvari i događajima, uživao sam dok sam to čitao. Brate, nešto nije u redu s tobom, to je tvoj apetit, vidite. Dajte da vidim šta čovjek čita, dajte mi da vidim šta gleda i da čujem muziku koju sluša i reći ću vam koji duh je u njemu. I onda on kaže, ako znate Boga i imate oproštenje greha, nikada nećete onda slušati takve gluposti. I govori o toj muzici iz jukeboxa, boogie woogie muzici. To će za vas biti mrtva stvar i skoro ćete povraćati na to. Vi to ne želite, imate drugačiji apetit, vi volite Boga. Zar nećete doći jutros i kleknuti ovdje? A ovi koji ovdje ispovedaju grehe, ovdje ljudi i žene koji kleče ovdje su oni koji su godinama hrišćani. Ja njih ne želim dehrišćanizovati, već želim da im kažem da đavo koji ih progoni, da ih on sprečava da imaju punu radost, jer Sveti Duh je radost. Želim da ovo skratim, da preskočim neke delove. Oprostite mi. Pa, najbolje je da to zatvorim. Brat Branham kaže da vam dam jednu malu mentalnu sliku. Kaže, ovdje je svuda tama. I svakvakvi ljudi se smeju i zabavljaju i provode u svoj toj tami. I onda kaže, ponekad naiđe malo svetlo negde, mali blesak svetlosti i kaže, to su vernici u neverničkom svetu. I kaže, tama je svuda oko vas, ali bude malo svetla ovdje i malo svetla tamo. Kaže, to ste vi koji predstavljate svetlo u jednom pomračenom svetu. Dakle, sva ova tama pokušava da zaguši svetlo. I ako bi mi ugasili sa svetla i ja upalio jednu šibicu, to bi rasteralo svu tamu u jednoj prostoriji. Zato što je svetlo toliko moćnije nego što je tama. Ja bih mogao upaliti ovdje jednu šibicu i reći, u redu sile tame, oterajte svetlo. Ne biste mogli to učiniti, zato što svetlo tera tamu. Dakle, ovdje smo mi i živimo u svetlu našeg vremena. A ipak još uvijek tama utiče na nas. Mi još uvijek pričamo jedni o drugima, mi još uvijek imamo pogrešan odnos prema stvarima i držimo se toga. Mi smo porodica i mi moramo razgovarati jedni sa drugima kao jedna porodica. Koliko je to samo važno da muž i žena međusobno komuniciraju, roditelji i djeca da imaju komunikaciju. Mi smo porodica i nama je potrebna komunikacija. Zato Biblija kaže, ako osjećaš da neki brat ima nešto protiv tebe, idi ka njemu. Ti idi ka njemu, jer mi smo porodica i mi moramo te stvari da izgladimo. Nemojte dozvoliti da te male stvari budu prepreka, jer to sve donosi jedan oblak na crkvu i možete to sve osjetiti. Sve što je potrebno je da 2 ili 3 sede u crkvi i da se opiru atmosferi i to će ubiti atmosferu u crkvi, jer će se Sveti Duh usmeriti protiv te stvari, a ostali ljudi neće biti uopšte blagoslovljeni. Dakle, mi se nalazimo u jednom demonskom ratu, a prorok je rekao, kada dolazite, povucite u sebi taj Božji dar.
Povucite Božji dar. Rekao sam vam mnoštvo puta da braća u Africi to čine i ja ne znam kako oni to čine, ali oni to čine. Oni dobro znaju kako da ponesu nadahnu Božji dar. Ali ono što nam je rečeno u poruci, da kažemo amen na reč Božiju. Ja znam da učenje umiri ljude, to znam, a propovednici i evanđelisti koriste tu stvar da ih vi ponesete. A ljudi dok je učenje potpuno se umire jer ne žele ništa propustiti. Tako da je to sve u redu, ali svaki put kada vi povičete ispećene, ja ću svakako to ceniti. Tako da je on rekao, recite amen na reč Božiju. I tako vi na pozitivan način odgovarate i povlačite Božji dar. Vi ćete čuti samo trećinu ili polovinu propovednikovih mogućnosti ako samo sedite u tišini i slušate. Ali ako budete povukli, čućete s neba i vi ćete preneti celu službu u novu dimenziju. I zato dobro ovo upamtite jer ja to nisam godinama govorio. Mi imamo jednu naviku da vi sedite ovde dole kao da ste vi publika, a da se sve odigrava za propovedaonicom, a da vi odgovarate na to. To nije istina. Mi smo svi u akciji, a Bog je slušateljstvo. Bog posmatra vas i mene šta mi činimo u njegovoj prisutnosti. Vi ne sedite tu samo da bi rekli u redu da vidimo kako će to učiniti, da vidimo kako će propovedati, pa ja sam već to čuo i ranije, nije u tome ideja službe. Ideja u tome je da Bog kaže, ja ću se odnositi prema ovoj službi onako kako vi budete želeli da se odnosim prema njom, jer to ste vi koji ovdje stojite i to je vaš dar koji vi ovamo donosite. Sećate se brata Abrahama kada je dovodio crkvu u red u otvaranju 7 pečata Bogu jednostavnosti, kaže, mi bismo trebali dolaziti na svaku službu kao da smo već sada u večnosti, a Isus sedi na svom prestolu i vi dolazite u njegovu prisutnost. I kaže, dolazite na svaku službu na taj način kao da pristupate Isusu na Božijem prestolu i čućete s neba. Pognimo glave. Nebeski Oče, mi te tako volimo i mi želimo da ispunimo naš deo na svakoj službi, da ti koji to posmatraš da budeš zadovoljan. Bože, možda si ti taj koji nekada tapšeš rukama i kažeš što je to, samo napred, tako treba. O Bože, dok sam ja govorio, ja znam da je to bilo delo Svetog Duha i da je to došlo do srca ljudi kroz Duha Svetog, o nekim malim stvarima koje oni dopuštaju u njihovim životima, o nekom životnom pristupu ili ophođenju. O Bože, iščupaj tu stvar iz nas, samo iščupaj to. Koliko ima vas sa podignutim rukama koji ćete reći, želim posebnu molitvu za sebe? Slava Bogu. Slava Bogu. Gospode, ti vidiš te ruke. Mrzim da ovo činim, ali nikada ovo nisam ranije činio, ali da li bih vas mogao zamoliti da izađete napolje? Želim položiti ruke na vas. Sjetite se šta je pismo reklo, da su polagali ruke. Ja verujem da je pomazanje Svetog Duha ovde i ja ću na vas položiti ruke u ime Isusa Hrista i to je sve što je potrebno. Upamtite, to nije duga molitva, već oni će polagati ruke na bolesne i to je to. Ali želim to učiniti u ime Isusa Hrista jer osjećam da mi je Bog to stavio na srce, tako da ću ja to učiniti. A vi ćete to morati prisvojiti u ime Isusa Hrista, to što vi tražite. Da li se pratimo? U redu. Ja polažem svoje ruke na brata Ebila u ime Isusa Hrista i na njegovu ženu također i neka prime ono za čega se mole. Bože, ja se molim da prime ono za čega se mole. Možete se vratiti na mesto u ime Isusa Hrista, brate Larry. Primi ono za čega se moliš. Haleluja, amen. Brate Jim, da li ti želiš molitvu? Ja, Bože, stavljam ruke na brata Jima i neka on to primi za čega se moli u Isusovo ime. Primi to. Sestro Barbara, primi to za čega se moliš u ime Isusa Hrista. Brate Steve, Bog te blagoslovio, brate Steve. Neka bi primio to u ime Isusa Hrista. Amen. Sestro Kim, dođi, ja polažem svoje ruke na tebe u ime Isusa Hrista. Primi ono za čega se moliš.
Bog vas blagoslovio u ime Isusa Hrista, primi to. Amen. Amen. U ime Isusa Hrista primite ono za čega se molite. U ime Isuse, brate Bob, to je tvoje. U ime Isusa Hrista primi to, brate Michael. Brate Filip, u ime Isusa Hrista primi to. Primi to i... Brate Craig, u ime Isusa Hrista. Sestro Linda, primi to u ime Isusa. Vrati se nazad na mesto. Bog te blagoslovio u ime Isusa Hrista. Primi to. Primi to, sestro, u ime Isusa. Brate David, primi to u ime Isusa. Bog te blagoslovio u Isusovo drago ime za ono što se moliš. Polažem ruke na ovo dvoje. Primite u ime Isusa Hrista isceljenje i oslobođenje i ono što želite. U drago ime Isusa primite to. Primite u drago ime Isusa ono za čega se molite. Aleluja. Sestro Marge Lilian, primi u Isusovo ime to što želiš. U ime Isusa Hrista, sestro, to je tvoje. U ime Isusa Hrista, sestro, to je tvoje. U ime Isusa Hrista, to je tvoje. Brate Jean, u ime Isusa Hrista primi za ono za čega se moliš. Amen. Bog te blagoslovio, mladi čoveče, i primi u ime Isusa Hrista za čega se moliš. Neka to pomazanje koje je na meni, neka to bude pomazanje koje će oživeti reč u vašem srcu. To obećanje Božije, neka ga oživi i neka se ga ispuni. Nemojte poricati niti davati negativne iskaze o tome. Držite se onoga što ste dobili, ono što ste želeli, to je vaše, i samo nastavite dalje držeći se za obećanje za Božiju slavu u ime Isusa Hrista. Duže sam vas zadržao, Bog vas blagoslovio, ali mislim da je Gospod jutros učinio zaista nešto posebno. Jeff, želim predati službu tebi. Brat Jeff preuzima službu. Amen. Bog je govorio. Mi treba samo da verujemo i želim reći još nekoliko stvari i sa ovim završavamo ovu službu i Bog vas blagoslovio do trećeg dela.